Štampu u Novom danu ovog jutra listamo sa Darko Mitrovićem i Veljkom Pajovićem, autorima emisije Mentalno razgibavanje. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje te našli. Dobro jutro. Veljko je tu stalno u zadnje vreme. Pa da. Ja sam debitovao u januaru, bio sam prečeni mi se dve nedelje i evo me treći put. Pa ja sam ljubomoran, mene ne zoveš toliko. Retko kad imamo dva gosta u prelistavanju, sad imamo dobar povod, kreće ponovo emisija. Da, samo da kažem i retko kad imate dve čaše vode na stolu. Danas je Svetski dan vode. I ja predlažem... Dobro, Vasiću, samo vi polako. Samo jedna rečenica. Svetski dan vođa bismo mogli da patentiramo. Tu bismo pokazali ko smo, šta smo i dali bismo značajan doprinos. Ali nećemo na Svetski dan voda da ne ukrademo vodama. Svetski dan vode bi trebalo da negde neku reku gurnemo u cev i da napravimo jednu mini hidroelektranu, to je sad popularno. Ne znam da li je neka reka ostala neugurena u cev, pa bi možda mogli, nemam pojma, da danas proslavimo tako. Ili da izlučimo đubre u reku, to mi tradicionalno radimo. Da, ili ako bismo rešili, recimo, ovde kod nas u Beogradu, Savu i Dunav, da gurnemo u cev, to bi bila dvocevka neka. Pričat ćemo mi o tome posle 9 sati, to nam je tema jutra. A evo, vas dvojica ste ovako jedan zanimljiv dijalog imali ovde na početku. Kako će izgledati emisija i kad kreće? Pa evo, kreće, mislim, trebalo bi da krene, što kažu, Bože zdravlja, 1. aprila na Svetski dan šale. Ljudi misle da će biti ono kao april ili nema emisije. Biće emisije. Kreće novo mentalno zgibavanje sa mojim starijim, iskusnijim i vrlo duhovitim kolegom Veljkom Pajevićem. Tako da, eto, biće to, to je novo u celoj priči. Na televiziji, nova energija. Na televiziji, biće radio na televiziji, jer će na studio biti radijski, sve će biti radijsko, a u stvari samo će nas prenositi na neki način. Osim, vidjet ćete se, jel tako, snimat ćemo se? Nažalost, vidjet ćemo se. Znači, morat ćete da pazite kako se... Kesić je rekao, nije baš prijatan, nije prijatno to što ćemo vidjeti, ali nije ni bitno na kraju krajeva. Pokušat ćemo da se nam trećemo s time. Mi smo radijski ljudi. Da, mi smo primarno radijski ljudi. Mene su čak neki ljudi pitali posle specifične vrste jutarnjeg programa koji sam dugi niz godina radio, otkud sad u mentalnom razgibavanju. Prihvatio sam stvarno poziv, Darko je autor te emisije. Možda neki ljudi ne znaju, ja sam se dugo pre nego što sam se bavio komunalnim problemima, pre svega bio i imitator i zabavljač. Čak sam radio i u zabavnim delovima program, nebitno. Ovo je takođe za mene nešto novo, ali verujem da ćemo se nekako uklopiti. Pa i meni je novo, već koji put, četvrti put. Ovo je četvrto mentalno razgibavanje koje počinjem da radim. A pazi sad, pošto razgibavanje podrazumeva, ovo je mentalno, a telesno podrazumeva neku teretanu, je li tako? E sad, ovo će biti TV-tana, jer ćemo biti na TV-u i onda ćemo tu u stvari malo mentalno da se razgibavamo i meni je to također stvarno izazov. Darku isto, bila je neka najava, ćemo možda početi 25. ali ipak je 1. april izvesni. Da li ste onako malo, evo ja sam sad slušam vas, čini mi se da se lepo nadovezujete jedan na drugu, da inspirišete. Ovo nam je zapravo prvo javno pojavljivanje ovako zajedničko. E, drago mi je da je ovdje. Da, kod tebe, eto, smo probili led. Ali ja verujem da će to sve biti sasvim u redu. Mislim, mi smo, kako da kažem, različiti, a opet isti u neku ruku. U kom terminu će ići emisija? Ide taman od 6:30 do 8:30 ujutru. Znači, samo u tih pola sata ćemo se zapravo boriti... Pa to, zato smo i nismo hteli da vas ubijemo gledanošću, zato smo se odlučili da budemo samo do 8:30. A ja se inače izvinjam se, zaista, pošto je to koncepcija Darkova i ulazim na neki način u tu njegovu emisiju. Ljudi me često pitaju, oni koji nisu slušali mentalno razgibavanje, a ima i takvih, pa svodi se na to da ćemo pokušati da se mentalno razgibavamo ujutro na jedan duhovit način. Kako prima ljudi koji nisu gledali? Pa ima, jednostavno. Ne, ima ljudi koji nisu gledali. Niko nije gledao, nisu slušali. A sad će biti u prilici da gledaju. Pokušat ćemo dakle da reagujemo na te, ne samo dnevne, nego i na te događaje koji su aktuelni i koji se protežu na određeni vremenski period. Dakle, koncept suštinski se ne menja. Isto. Izvinjam se, prehlađen sam. Koncept će biti isti. Isto obesmišljavanje ovog besmisla oko nas, isto red politike, red ovog, red onoga, satira i to je to. Mislim da ne treba menjati te stvari, da to dobro postoji. Inače, moram da primetim, jutro sam ja imao dilemu dok sam nešto malo ranije došao do vaše televizije. Imam kod sebe dvoje novina, pa sam u dilemi koga prvo da pročitam ovog jutra. Da li kolegu Darka Mitrovića u njegovoj redovnoj kolumni u Danasu ili kolumnu zamenika gradonačelnika u politici na gradskoj strani. Pa dobro, to je velika sad. Znači, pišete u isti dan petkom. Da, pa mi tako. Mi je glavni, uglavnom petkom pišemo. A ne, ti si glavni, on je zamenik. Da. I dobro, evo danas da radite razgibavanje. Šta bi vam bile glavne teme? Danas, šta bi bila glavna tema? Sinoć sam baš pratio toliko vesti. Video sam
da ovo Kazahstan, to mi je interesantno. A što da, su, o tome što, i pa da, oni su isto kreteni kao i mi. Promenili su naziv glavnog grada u čast Nazarbajeva koji se povukao posle 30 godina i sad pokušava da na svoje mesto stavi ćerku, ako sam dobro razumeo. Promenili su ime glavnog grada Nur Sultan. Da. Evo ga tekst, bogovi su pali na teme. Mogu da pročitam možeš, jedan možeš, del. Najnoviji primjer ludila izazvao je u meni pregršt ideja potpuno, ti kažeš, poludeli Kazahstanci. Su svoj glavni grad Astanu u znak odlaska predsjednika Nazarbajeva koji vladaše cirka 30 godina u njegovu čast nazvali svoj glavni grad, kako drugačije nego onako podanički Nar Sultan. Eto ideje. I kažeš na početku, obožavanje nečijeg lika i dela do imbecilnosti uvijek je u meni izazivalo gnušanje i strah. Zašto? E sad, zašto? Šta kažeš? Pa ja se plašim tih ljudi koji su u stanju, koji vole više te svoje male ili velike bogove u odelima, te velike lidere, vođe, više nego svoju porodicu, decu, bračnog partnera, devojku. Ja sam naveo tu i prsatu komšinicu s trećeg sprata i babu koja prodaje sir. Prosto mi je nelogično. Ti ljudi su opasni, a vidim da ih ima. Zato što od njih čovjek nikad ne zna šta može da očekuju. Šta može da očekuje? Jer ako su oni u stanju da za takve ljude daju svoj život, a vidim da jesu, onda zamisli šta bi nama tek uradili. Ali dobro, imali smo mi to na kraju krajeva, pamte stariji kroz Veliku Jugoslaviju, svaka republika je postoje smrti, Josipa Broza imala grad koji je nosio njegovo ime. Međutim, ja se sad pitam kako će se kod nas to razvijati dalje. Hoćemo li mi biti Beograd ili će nekome pasti na pamet da kaže, a kako će se zvati naš glavni grad? Tako da, Aleksandarvil, pošto ga pretvorimo u Selendru, najobičniju, moram da budem grub tako. Inače, zapanjilo me. Ne dopadaju ti se, vidim, promene? Pa, ne dopadaju mi se promene uopšte. Prvo, obrstili su floru i faunu. Dobro, na fauni još uvijek kažu za sadiće mladice. Aha, i onda kad će to izrasti? Za našeg života neće. Svuda su podigli neke zgradurine, mjesto ove postojeće lepe zgrade koje Beograd ima, da se uloži u čišćenje i renoviranje, ili kako se već kaže, restauraciju fasada. Oni prave gondole, glupave, ruše Kalemegdan, košutnjak su počeli da brste. Ne znam, samo jedan podatak koji me je stvarno zabrinuo. Čuo sam na 27 lokacija, dakle mesta u gradu se istovremeno radi, a evo čitam u novinama i jutros već stižu najave da će se otvoriti još neka gradilišta. Meni to stvarno deluje da je ovdje najvažnije da se stekne utisak kako se nešto radi. Meni je mnogo važnije u životu da se možda malo manje radi, a da se više i kvalitetnije uradi to što se preduzima u gradu. Ne znam da li ste vidjeli na Kalemegdanu. Ja sam dva puta bio unazad nekoliko dana tamo među onim ljudima koji čuvaju taj prostor gdje je neko postavio neku metalnu, sad se ja šalim, mentalnu, da, zbog mentalnog razgibavanja, mentalnu, dakle, metalnu konstrukciju tog nekog kafića. Sad mi nije jasno, neko je rekao da su ti radovi na gondoli obustavljeni. Ja sad čekam zvanično tumačenje. To je ono, izvinite te prekidam, gledao sam jedan dokumentarac o Finskoj, zapravo Helsinki, a i ostali gradovi u Finskoj. Znači, tamo ne može da se gradi ništa ako nije potrebno i ne služi svrsi. I mora da, naravno, svi građani uživaju tome. Ako je bazen, ako ima potreba za bazen, znači, traži se specijalna dozvola, ako već ima postojeći na blizini toj i toj, ne može da se gradi. Isto je tako i za tržne centre, i za bilo šta, kafiće, ne znam ja. Mogu samo još kratka intervencija da podsjetim ljude. Dobro pamtim datum kada je Toma Nikolić postao predsjednik države u drugom krugu izbora 2012. 20. maj, uveče u 8. Ne, znate što dam? Povezujem sa ovim. Ispred Centra za kulturu i sport Šumice, neko je u tom trenutku, računajući da će ljudi pratiti šta se dešava jeli, u toj nekoj postizbornoj noći, kako se to kaže, posekao 7 stabala ispred centra. Zamislite paradoks, oni su imali nameru da tu prave balon halu za igranje fudbala uz sam sportski centar i već postojeću halu. Samo u prilog ovoj tvrdnji kako se kod nas stvari rade jednostavno neplanski, stihijski. Ja bih napravio akciju kad već opozicija nema neke ideje, evo da im dam, da se svi vežemo za po jedno drvo i da ostanemo tako. Malo je onako hipi, ali je dobra fora. Evo i NIN i Vreme pišu o tome. NIN, čije su testere, čerečenje istorije i oranje Beograda. I tu su i fotografije. Dakle, šta je sečeno na Kalemegdanu i kako je Kalemegdan izgledao nekad. A na 30. strani Vremena, fantom sa Kalemegdana zavesla i beogradskih gondolijera. Eto, i ono drvo koje je isečeno u jednom trenutku,
Tu bi valjda trebalo da prođe gondola. Odnosno žičara, stručnici kažu nije, gondola je ona kabina. Prvi put kad smo dozvolili seču onog hrasta, ako se sećaš da bi prošao baš tuda autoput, to je bila najveća greška, to nismo smeli da dozvolimo. Znači, mislim da smo tada već trebali da reagujemo i ne dozvolimo to ni po koju cenu, jer oni su se oselili de facto, rade šta god hoće. Pa mislim, smeća je sve više, drveća sve manje, šta ćemo da dišemo? Inako smo među najzagađenijim gradovima Evrope, ponekad čak i u svetu. Tako da ja ne znam, ako nastavimo, eto, to je odgovor otkuda toliko dece obolele od astme, sa pulmološkim problemima i tako dalje. Znači, ne znam, ja bih lično se vezao za drvo, svako svoje drvo nađi, ne da. A inače, posebno je pitanje da li zaista postoji ekonomska isplativost, čak i pod pretpostavkom da neko kaže da će ta gondola imati smisla. Ona ne može imati smisla pre svega na tom mestu. Hajde sad da postavimo pitanje. Bilo što spodinu da nema smisla, ba te kaže. Dobro, ali ajmo sad i ovako. Šta bi bilo recimo da neko u Grčkoj želeo da poveže Akropolj, primjera radi, sa nekom gondolom? Pa ja verujem da bi tamo 200.000 Grka izašlo na ulice i reagovalo. Pa Grci nisu mi. Mi nemamo reagovanja na takve stvari. A evo imali smo sada reakciju. Nemoj sad da ložiš Boška. Imali smo sada reakciju. Ako dobije ideje. Pa evo, ali građani su se pobunili da tog dana kad je isečeno ostablo bio je pravo. Ali mislim da je to nedovoljno. Slaba je to reakcija, ali dobro, tu su skočili neki ljudi pre svega sa starog grada, tamo dežuruju svaki dan od 8 ujutru do 8 uveče. Malo je to ljudi, to je kao kod rakite, ono što se događalo. Taj dan mi smo imali onaj, kako da nazovem sada, upad u RTS. Ja nisam za upadanje ni u jednu televiziju. Pa niko od kolega ne može da bude za upadanje u bilo koje medije. Apsolutno, ali tu moramo da vidimo šta je uzrok. Ali mislim da je pametnije bilo da odbranimo Kalemegdan, da odbranimo to drveće, da ne može da se seče. Pa obrstali su potpuno ušće. Ušće više nema drveće. Ali izvini, molim te, kada sam na društvenim mrežama... Vrapci su oterali. Da, i vrapci su oterali. Ja sam radio jednu akciju Spasimo beogradske vrapce. Posle su malo tu maznuli neku ideju, prave kućice za vrapce. Vrapci ne žive u kućicama, gradonačelniče, nego žive u žbunju i niskom rastinju. A oni su sve to posekli, pokidali, iščupali već šta su radili. Zabetonirali su, pa više nigde nema trave, nema drveća, oni vole beton. Valjda ih trava i drveće podseća na zavičaje, a oni se toga gnušaju, ne vole da se sećaju dakle su došli. Tako da, ali zašto je? Evo, ja, na primjer, znam ljude koji žive na selu i izuzetno vole da neguju i svoj travnjak i svoje dvorište, i da imaju cveće i drveće. Pa oni nisu pobjegli sa selom. Oni nisu pobjegli sa sela. Mada, ruku na srce, nije bitno ko je odakle došao u Beograd, ali je jako važno, naravno, razumem, ali je jako važno da ovaj grad poštuje, da ga osjeća kao svoj na kraju krajeva. I stvarno, dugo godina sam se ja bavio komunalnim stvarima, bilo je i ranije budalaština, ali bojim se da ih nikad nije bilo, da jednostavno kažem, kao sada, tako nagomili. Pre neko jutro gledam reporterku Radio Televizije Srbije, ne je bitno o kome se radi, ali ona se javlja iz Karađorđeve i kaže sama negde oko 9. Vidite, kaže, ovde ima samo 2 ili 3 radnika, onda sama nastavlja, umjesto da iskoristi šansu da postavi pitanje zašto se tu ne radi intenzivno, zašto se to sve ne ubrza, ona kaže, ali kasnije će doći radnici, a pojavit će se i mašine. Neka vrsta opravdanja, što je potpuno van pameti, ne znam. Dobro, ne bih ja komentarisala kako kolegi rade svoj posao, svako radi kako misli da... Ne, upravo ste, nemojte, ovo nije zlonamerno. Hoću da kažem, malo bi morali da budu, kako bih rekao, oštri. Dobro, namerno si 15. Ne, pa dobro, da se razumemo, svi mi i napravimo glupost u radu, ali znate, ne možete samo da konstatujete, morate malo i da povisite to, morate da postavite pitanje, gde su ti ljudi? Sećate se da su rekli, dok bude trajala rekonstrukcija Trga Republike, da ćemo mi to navodno moći da gledamo na nekim kamerama. Ma neću da gledam na kamerama, mene to ne zanima. Dajte neki razuman rok i uradite to onako kako pravila struke nalažu popolu. O tome se radi. Evo, Darko je malo pre rekao, umjesto upada u RTS, možda je trebalo otići i odbraniti drveće. Evo, Nin na naslovnici kaže nema nazad, kuda dalje, Srbija posle upada u RTS, a Vreme također na naslovnici pobuna na prekretnici, protest 1 od 5 miliona. Što mislite, što će se dešavati sa protestima? Evo, čuli smo Jelenu Anasonović, jednu od organizatorku protesta, koja kaže da se nastavljaju po onom pređašnjem modelu. Bolje da me ne pitaš šta mislim i o toj devojci. Pa evo, neću, hajde... Preskočio bi... Hajde da vas pitam, hajde da pitam, šta mislite o protestima i uopšte o načinu na koji... Mislim da je pucanje u koleno bilo. Sami sebi smo pucali u koleno sa ovim. Od građanskih naših protesta pretvorili su se u političke proteste.
To je ono što meni lično smeta kao građanin. Sam pričam kao građanin, Darko, ne kao novinar, ne kao kolega, nego pričam kao građanin. Mislim da će se broj ljudi koji su porodični, onih sa decom, biti sve manji i manji. Zato što ljudi ne žele da učestvuju u takvim akcijama. Znači, mora da postoji neki plan, mora da postoji prvo, mora da bude nenasilno, bilo kom, u svakom smislu mora da bude nenasilno. Da bih ja izašao s mojim detetom, dobro, moje dete nije malo, moj sin je veliki, on je baš jedan od ovih što su protestovali sa filološke gimnazije za svog druga Pavla, koga je na kraju Vučić onako velikodušno pustio i ubrao gomilu poena sad sa ovim. Znači, on je čovjek sad profitirao na ovome. Na ovom neplanskom upadu u RTS. Konkretno to je ono što mislim. Ja bih dalje napravio te akcije. Prvo da se ne dozvoli da se Beograd ruši. Da se pretvara u ovo što se pretvorio. Više postoje neprepoznatljiv. Znači, a to sad šta? Budućnost protesta? Ne znam baš. Jako je čudno. Ali inače, izvinjam se, svaki protest, i kad je građanski, on je izraz politike. Dakle, to nije skup. Idemo samo da bismo se družili. Razumem što kolega govori, ali s druge strane, kao čovek, naravno, niko ne opravdava upad u bilo koji mediji, ima sigurno gluposti koje su pravljene, ali mi smo čudan narod. Ako šetate, svi će reći dok je više ta šetnja, niko ništa ne preduzima. Kada nešto preduzmete, dobro, o to ne vredi i moramo da raspravljamo. Međutim, ne možete samo ići u varijantu i reći građanski je protest i niko ne preuzima odgovornost. Mislim da politički život počiva na političkim strankama koliko god da se to sad nekome dopalo ili ne. Druga je stvar, sutra kada su izbori, ja mogu da kažem, meni se nijedna postojeća politička ponuda ne dopada, ja neću izaći na izbore. Uostalom, kod nas ne postoji zakonska obaveza da vi morate izaći i da izrazite svoju volju. S druge strane, dakle, kao građanin želim promjene. Da, želim ih, vrlo sam često među građanima u toj šetnji i tako dalje. Da li ću sutra i kome dati glas? To je moje također lično pravo, kao i njegovo, kao Marija i vaše. Ali mislim da neki ljudi govore, hajdemo da imamo građanske proteste, pa da se malte ne vratimo u neki period takozvane neposredne demokratije starog grčkog tipa, gdje bismo bili na nekom trgu i većali. Čak i kada bismo kao građani između sebe odlučivali ko bi trebalo da nas zastupa, mogu da zamislim kakva bi situacija nastupila. Dakle, potpuno razumijem Darka, potpuno shvatam se. Ne, meni smeta mešanje stranaka, do juče nije bilo tako. Ne, razumijem ja to, ali politički se to mora kanalisati. To je sve politika, naravno, ali ne može zahtjev da bude smenimo Vučića, nego mora da se konkretizuju zahtjevi. Ili kad nešto zahtjevaš, onda moraš na tome istrajavati i ako to ne ostvariš, onda se povlačiš. Jer tako neće biti. Ovo zahtjeva, to dovodi do nečeg neželjenog. Nebojša Milenković mi je poslao, sad ne mogu da se setim da li je ta objava bila na Twitteru ili na Facebooku, neko je napisao tuđu objavu kako je vlast zapravo reagovala na zahtev gimnazijalaca, a ne na zahtev opozicije, jer opozicija nije ispunila ni jedan uslov, a gimnazijalcima jeste. Pa, on je iskoristio to. On sve dobro iskoristi, ima, vidim, odličnu PR službu i ljude koji rade za njega. On je tačno uradio ono što je trebalo u tom momentu da uradi. Znači, ta deca koja su se tamo zatekla, ušla, mislim, takva je mladost na kraju krajeva. Takav sam i ja bio tih 90-ih godina kad smo protestovali i protiv Miloševića i protiv sve one stvari. Ja bih sigurno bio jedan od tih koji bi upao u RTS i sigurno bi uhapšen među prvima. Ali on je ovo iskoristio i sad je sebi napravio na neki način poene sa ovim. Profitirao je, on je kao sad ispao veliki vladar koji je to... A kakvu cenu mislite da će platiti ili da li će profitirati opozicija, evo ga isto tekstu Ninu, cena nezvanog odlaska u goste, Srbija posle upada u RTS nastavak, one priče sa naslovne strane, da li mislite da je ovo plus ili minus za opoziciju? Pa znate šta, s obzirom da vlast gotovo drži sve medije i na svoj način utiče na javno mnjenje, može to uvijek da predstavi na način kako želi. Sigurno da će se odraziti, ali ako čak i bude manje sad ljudi na protestima, neka se niko ne vara, pa to ne znači da ljudi koji se možda neće pojaviti na protestima neće i dalje biti željni promjena u ovoj zemlji. Tako da ne mislim da to baš ide do te mere u prilog vlasti. Ovo što kolega Darko kaže, nisam ni ja možda pristalica, ali opet pitam sebe i sumnjam u ostalom, a otkud mi znamo ko za koga radi u celoj toj stvari? Mi smo toliko zatrpani, iskreno vam kažem, ja kao čovek imam pravo da sumnjam u ostalom.
Ja više ne znam da li mogu sebi samom da verujem, mada mislim da sebi imam pravo da verujem. Pa ne, pa ozbiljno. Otkud mi znamo kakvi su, kakvi su dilovi u pitanju? Ne, najozbiljnije. E sad, to je... Imaš pravo za ovo, da, da, slažem. Kako mi to da procenimo, da osetimo, ali na kraju krajeva, šta god ko od njih radio, ponovit ću, po prirodi sam čovek, apsolutno protiv bilo kakvog oblika nasilja, ali se postavlja pitanje kako izaći na kraj sa ovom vlašću. Tačno, kada određene zahteve postavljate, oni moraju biti realni, drugo, onda iza tih zahteva morate da stojite. Kao što tražimo od vlasti da snosi odgovornost za svoje postupke, tako tražimo i da opozicija snosi odgovornost za svoje postupke. Dakle, njeni zahtevi moraju biti realni i ostvarivi. To je stvar političke procene. Ako nešto uprskate, onda treba da se upitate šta je to što ste loši na tebi. Ja bih, pre svega bih tražio promenu oko izbora i oko regulative samih izbora. To je ono od čega treba početi. A samim tim, ako dođe do izbora, onda će izbori zapravo biti legitimni i regularni. Ovako, kako je sada stanje, znači mi ništa ne... Ali vlast to predstavlja da upravo neko pokušava preko ulice da dođe na vlast. Upravo ne. Mislim da svako zdravorazuman želi da se stvore korektni uslovi da bi moglo da se uđe u izbor. Uslovi korektni za glasanje se stvaraju promenom zakona o glasanju. A to treba da bude broj jedan zahtev. A kako se? To je sad već stvar i politike, koliko dakle ljudi ozbiljni i odgovorni opoziciji to mogu da izdejstvuju, a bez njih bojim se da to nećemo moći. Dakle, građani sami to neće moći da urade, budimo realni. E sad, pitanje i poverenja prema opoziciji i tako dalje. Ali kažem vam, verujte mi, sa ovim brojem godina potpuno sam sluđen. Moram da vas pitam, u razgibavanju, šta ste odlučili, hoćete li, ili to jednostavno nije određeno, nije jasno zacrtano, nego kako vam bude došlo, hoćete li ići sa tim sarkastičnim tonom, hoće li biti satire, ili kad je ozbiljno, onda je ozbiljno? Biće i satire, a kad je ozbiljno, ozbiljno je. Znači, pa tako sam ja inače radio. Znači, ne mogu da forsiram više, nemam ni te godine, ni te entuzijazam da bih sada forsirao humor na silu. Pokušat ćemo da zasmejemo ljude sa ovim besmislicama koje su pune novine, ali ako je neka tema ozbiljna i zahteva da malo ja i Veljko tu damo svoj neki sud i tako dalje, pa možda i iscimamo, pozovemo nekoga. Kako vas bude inspirisalo? Pa to ćete biti gosti. Imaćemo i goste analitičare ili goste voditelje, kako god. Imaćemo i asistenta, koleginicu Danijelu Atanacković, koja će s nama isto raditi i raditi jedan segment emisije, neću sve da otkrivam, u kome će ona provocirati određene ličnosti i tako dalje. A dakle, ipak malo drugačiji koncept? Pa biće malo drugačiji, ali sve da otkrivam. Čekam da počne, da to malo krene, da se malo ja i Veljko i ja, pardon. Dobro, da se malo i uklopimo, što je sasvim prirodno. Evo, prvi put smo, da kažemo, nekoj vrsti javnog nastupa, ali mislim da će to lepo da... Vidiš da se nismo složili u jednom momentu. To je normalno. Dobro. Što znači da nije namešteno. Što znači da nije namešteno, da ne moramo uvijek isto da mislimo, ali svako će to... Ne, ne bih čak rekao ni to, nego prosto ta različitost doprinosi da jednom drugome pomognemo, kad kažem jedan drugome, ali pre svega kao i u društvu, pa i ne možemo, pa ne, normalno je da svi mislimo isto. Meni kao čoveku je samo važno... Dosadno je da svi mislimo isto. Čekaj, kako naprednjaci svi isto misle? Ajde, mislimo. Oni svi isto misle. Neko je lepo rekao, nije meni problem što ti misliš drugačije od mene. Samo misli. To je suština. Misli. Pa ako imaš dobru nameru, onda možemo i doći do ovdje retko kad radi. Možda za veće praznike. Da, ali ne smemo da odustajemo od toga. To hoću da kažem. E pa, Veljko, Darko, ja vam želim srećan novi početak. Hvala ti, Maro, što si nas zvala. Hvala ti. Da emisija dugo traje, da bude slušana, gledana. Hvala ti puno. I eto, tih poslednjih pola sata ne morate baš da budete najzanimljiviji, pošto u 8 počinje novi dan. Hvala vam što ste bili gosti u prelistavanju u novom danu. Hvala puno. Mi smo Štampu listali s autorima emisije Mentalno razgibavanje, Veljkom Pajovićem i Darkom Mitrovićem, dakle 1. aprila na Svetski dan šale u 6:30 ujutru počinje na televiziji Nova S. Vi ostanite uz novi dan, slede vesti.